i da ne priključimo samo to planu, nego da imamo planove za sekundarnu gasifikaciju, a to znači gasifikaciju fizičkih lica, domaćinstava, kuća, jer će mnogi taj gas, nadam se, u narednom periodu koristiti možda i za grejanje i za pripremu hrane, ali pre svega za grejanje, a pozitivna posledica toga će biti poboljšanje kvaliteta vazduha, jer upravo sada ćemo ući u jedan projekat koji finansira USAID, gde ćemo izrađivati katastar svih lokalnih zagađivača vazduha i mi već sada pretpostavljamo na osnovu analiza i podataka koje smo prethodno radili, da je najveći broj zagađivača vazduha upravo iz individualnih ložišta. Pri tome, naravno, ne okrivljujemo građane, moraju da se greju, ali želimo to da znamo da bi pravili strategiju kako poboljšavati kvalitet vazduha, a jedna od mera je sigurno sekundarna gasifikacija. I nama treba, da se ponovim, Srbija gas i podrška ministarstva ili neko drugi koji se bavi gasifikacijom, da vrši i da finansira tu sekundarnu gasifikaciju, jer ona nije ni jeftina, ni brza, treba da dođete do raznih kuća, sokaka, uličica, ulica, to je dosta skupo i želeo bih da vrlo brzo organizujemo sastanak sa direktorom Srbijagasa, sa Bajatovićem, da nam predstavi dinamiku gasifikacije i industrijske zone i toplane i dinamiku sekundarne gasifikacije i šta mi treba kao lokalna samouprava da uradimo, da mi uradimo naš deo posla.